Dugogodišnje ustaljene navike ne mogu se promeniti preko noći. Iako na kontejneru piše da je za staklo, malo ko je na to obratio pažnju. Napunjen je raznim otpadom, pa su neki počeli da negoduju zbog smrada u centru grada. U petak smo obavestili sve ugostiteljske objekte u okolini, obzirom da oni za vikend imaju veću količinu staklene ambalaže i mislili smo da je dobra ideja postaviti jedan ovakav kontejner za staklenu ambalažu u centru tu kod hotela. Svi su dobili u pisanom obliku obaveštenje da mogu svoju staklenu ambalažu da odlože tu, da će tokom vikenda kontejner biti dostupan. Međutim, nažalost, svega ima osim staklene ambalaže, iako na kontejneru piše da je samo za staklo, akcija nije uspela, mogli bi da slobodno da kažemo. Slična akcija organizovana je početkom juna, bila je uspešnija jer su prisustvovali radnici Komreda. Građani koji su doneli više od 3 kg staklene ambalaže dobijali su na poklon ceger. Ovoga puta nije bilo poklona, ali ni stakla, kaže Nela Cvetković. U Komradu napominju da ih ovo neće obeshrabriti. Akcija se nastavlja. Nadam se da ćemo tokom sledećeg vikenda opet imati akciju, ali ne ovde u centru. Obuhvatit ćemo malo i druge delove grada. Plan je da to bude u naselju Tulbe, blizini Česme, gde nam ta tehnička mogućnost za postavljanje kontejnera bude dozvolila i tu ćemo takođe podeliti flajere našim sugrađanima, pozvati ih da se uključuju u tu akciju i da sad izbace iz svojih podruma sa tavana staklenu ambalažu koja im nije potrebna. Građani bi trebalo da iskoriste ovakve akcije jer je to mogućnost da se oslobode nepotrebne ambalaže. Komrad trenutno ima dogovor samo sa privrednim subjektima, trgovinama i obrazovnim ustanovama koji imaju ambalažni otpad o njegovom kontinuiranom odlaganju. Slika govori više od reči, ali treba edukacija za naše stanovništvo i radit ćemo i mi na tome, radi i lokalna samouprava i iskreno se nadam da ćemo u dogledno vreme, obzirom da smo prvi u Srbiji koji imaju sanitarnu ekološku deponiju, sada će se graditi i regionalna deponija, ojačati svest naših sugrađana za odvajanje tih reciklabilnih sirovina, jer reciklaža je budućnost.